Novac možemo 2 meseca, a nekoj put i više, da živimo i da učimo za ispiti. Kada smo bili studenti, mi smo se interesovali najviše ili da idemo u pozorište, ili da idemo na koncert, ili trke smo voljeli. To 3 stvari koje smo mi najviše voljeli. I posle, razume se, biblioteka, kupovali smo knjige, jako nismo imali mnogo novca, a na ovo smo morali da trošimo. Drug moj, on je svirao na gitari i tamo gde su igrali, on tamo svirao i mogao nešto da zaradi. A kada ništa nemamo, onda trpimo. I bili slučaj ovako humoristični. Dođe drug, šta ćemo danas da ručimo? Pa nemamo ništa. Evo, onda idemo u Topčider da šetamo. Šetamo u Topčideru, se vratimo. I šta ćemo večerati? Ono što je ostalo od ručka. I tako, i opet smo bili veseli, iako gladni. Mi nismo bili članovi partije, amo studenti koji su progresivni. Mi smo podržavali ovo, tamo vođe su bili komunisti sigurno, a nama je sve jedno bilo. Mi vikali dole krvavi režim i tako. Pa to je normalno, obično studenti protiv vlade, kako da je vlada, studenti protiv nje. Bila je demonstracija ovdje na Slaviji, pa posle nas najurili i begali smo to gde, a oficirski dom je ovdje bio. I mi smo tu ušli, nas oficiri branili, ili za nama hteli da uđu žandari i oficiri ih zaustavili. Kaže, ovdje je oficirski dom, vama nema što ovdje da radite i gotovo. A ovdje studenti, to je naša stvar. Saša. Ovo je on. Вот даже эти электрические, помнишь, что я тебе говорил, как это говорил, электричество вещь непонятная. Вот смотри, с правой стороны. Да. Вот они. Было вот комната. Вот 3. Да, ovo je bio studentski dom. Studentski dom? Da. Prerata. U Kraljevini Jugoslavije. Vidoh tebe i sve zaljubi, bi sakal da te imam jas, te vidoh tebe i sve zaljubim, bi sakal da te imam jas. I srce to da ti go podaram, pak ne možem da te imam jas. I srce to da ti go podaram, pak ne možem da te imam jas.
I uzeli su me u školu rezervnih oficira artiljerijskih u Sarajevo. I tamo sam bio 9 mjeseci. Poslije položio sam tamo ispiti koji treba i dobio sam čin narednik đak. I poslije ovoga dobijem potporučnik, artiljerijski potporučnik Kraljeve vojske. Poslije kada sam dobio čin potporučnika, to već je bilo 41. godina, bio sam mobilisan u 41. artiljerijski puk koji je bio u Štipu. I kad sam bio u Štipu, u to vreme, znači, u Beogradu bila smjena vlade i došao je kralj Petar i očekivali su da će odmah biti rat. I naš puk je bio hitno ispraten u Carevo selo. A s druge granice ovog Carevo sela u Bugarskoj bio je grad Petrić i tamo su Nemci koncentrirali svoje velike snage. Mi smo kao u pozorištu gledali kako rat počinje. Sa brda nama sve se gledalo dobro. Vidjeli smo kako Nemci sa tenkovima pošli. Poslije kako je počnula sasvim malo odbrana je bila, a poslije je to sve pobeglo. I smo vidjeli u svih strani svi begaju i poslije nemačke tenkovi voće pošli drumom prema Strumici. A mi smo ostali sami, 2 topa, 12 vojnika i 12 granata. I vojnici pitaju šta ćemo radimo, gospodin potporučnik, da li ćemo begame ili da ćemo ratujemo. I rešili smo da ratujemo protiv Nemačke, fašističke Nemačke. I onda smo granate sve montirali tako na kartić da odmah eksplodiraju kad izleze od celji. Strah nismo imali ili nismo Nemci vidjeli. A poslije kada je izašla iz šume celo bataljon nemački, nekoliko stotine ljudi, a mi 12 čovjeka i 2 topa, išli su svi zajedno ovako kako ovce. Ne kao za vreme rata, rastureno, a svi zajedno. I onda vojnici kažu da počinjemo, čekamo malo, kažem da izađu. Kada su svi izašli, i onda ja komandujem. Znači, vatra, prvi top i ovako ceo hodnik od ljudi. Jedni stoje, a hodnik ljudi nema. Drugi i posle sve granate kad smo ispucali, oni što su ostali tamo živi, oni u jednu stranu pobegli, a mi izvadili zatvarači u drugu stranu. I tako završio rat. Kada sam došao u obitelj, dobio sam zaposlenje, radio sam agronomom, ženio se i u Makedoniji onda bio miran život. Tamo Bugari računali da je to Bugarija, Bugarska, i Nemci tamo ne su radili ono što su u Srbiji. I ja sam mogao da produžim mirno da živim. Ama posle imao sam prijatelje tamo. Oni su došli, kaže, hoćeš da ideš u partizani? Ja kažem, hoću. Otišao sam kući kod žene, kažem ovako, predlažu da idem u partizani. A žena je isto bila u otporu, kaže, dobro, idi. I kada sam završio rat, ja sam bio u Ohridu, načelnik štaba brigade.
ali onda nije imalo agronoma dosta u Makedoniji i mene je ministarstvo zahtevalo da me demobilišu, da mogu da radim u ministarstvu. Onda sam radio dugo vreme u Demirkapiji, direktor poljoprivrednog imanja. To je bivše kraljevsko dobro. Uglavnom to su vinogradi bili, a ja sam stručnjak po vinogradima. A posle došla 48. godina, kada je došlo Informbiro, koji su ruskog porekla, oni se lišavaju državljanstva jugoslovenskog i moraju da prime sovjetsko. Ko neće primiti, ostaje bez državljanstva. I onda i ja sam dao molbu, primio sam državljanstvo, a radio sam i dalje u Demirkapiji direktorom. Ali kada je došlo Informbiro, onda se postavilo pitanje za koga si? Da li si za Jugoslaviju ili za Sovjetski savez? Sada ja sam državljanin Sovjetskog saveza, ja moram da kažem da sam za Sovjetski savez. Ne mogu ja da kažem da sam za Jugoslaviju kad sam državljanin Sovjetskog saveza. I tako su drugi. I onda su me uhapsili i držali su me u Skoplju, u zatvoru. Žena je pisala u ambasadu sovjetsku. Sovjetska ambasada je dala notu jugoslovenskoj vladi i njima su odgovorili da mi smo uhapsili njega ne zato što on ne slaže se politički sa nama, a zato što mi imamo dokaze da je on špijun sovjetski. I držali su me kao špijuna. I onda su me pustili ne zato što ja nisam kriv, a zato što nedostatak dokaza. I onda u ambasadi mene kazali bolje da ideš u Sovjetski savez, zato što ovdje ćeš imati opet neprilike. A rešio sam bolje da idem nego opet da pogodim u zatvor. I kada sam došao u Budimpeštu, mislim otiću sada u Sovjetsku ambasadu i tamo vidit ćemo šta ćemo praviti dalje. Kad izašao sam na železničku stanicu, tu je mnogo naroda išlo. Jedan mladić ovako gleda levo desno i prilazi meni kao da smo stari poznanici i kaže: druži Sinicki, idemo sa mnom. Pa dobro, idemo. Izašli smo, stoji limuzina, crna sa kor diplomatik, mislim, aha, dobro, znači idemo u poslanstvo, u ambasadu. A on nikada ne me vozi po gradu i pokazuje grad Budimpešta i objašnjava gde je što. Posle kaže: da li ste gladni? Kažem da. Odveo me u restoran, ručili smo. Posle opet šetali smo po gradu i posle opet stigli smo na železničku stanicu. Tu je stojao voz za Moskvu. On ide, oko jednog vagona se zaustavio, izvadio iz džepa kartu. Eto, kaže, vaša karta. Pozdrav otadžbini. Dobro, kažem, pozdravit ću. Ехали на тройке с бубенцами, а вдали мелькали огоньки. Эх, когда бы мне теперь за вами душу бы развеять от тоски. Došli smo u ČOP, sad pregledavaju carinari kufere. Izlazi jedan čovjek s druge strane, ovako postar, i kaže: Viktor Ojsenić, idemo. Ja kažem: a kufer? A to ne treba da se pregleda.
I doveo me ovdje, tu u Čopu ima hotel. On mi dao privremeno ovakvu ličnu kartu. I posle kaže, potpišite se ovdje. Ja sam se potpisao. On meni 1000 rublji. Mislim, pa dobro je to, ne treba da se radi i 1000 rublje da mi. I pismo u Jaltu. Došao sam u Jaltu, predao sam u partijsku organizaciju ovo pismo. Oni su pozvali